ne, od sam pa zavijezao bi ga za radijator ovdje. I zovu majku da ga otkupe za, za 150 eur. Pogledaj Mukijev story, molim te, ajde vidimo. Ajmo vidjeti Mukijev story. Ja ću rupolimo GTA. Nema streama 2-3 dana, došao majster dočisti PC itd. i sjebe procesor. Ostavi 150 evra na 100 i ode. Jel ovo realno? Da li je moj brat pozvao majstora da očisti PC? Me samo interesuje kako je on našao tog čoveka i kako je izgledao taj oglas. Znači si ono, brate, ukucaš kao na Google majstor za PC, čekaj, majstor za PC. Halo, oglasi. Ovo su servisi, ali ovaj ti dolazi kući. Razumeš? Interesuje me ovo što dolazi kući, kako se on predstavio. Znači si, postoji majstor za PC, jebote. Moj brat pozvao majstora da mu očisti PC. Zamisli kakav je to, bratu. Mogu sam mu ja očistiti PC. Mogu kog god. Čekaj kako pozovem. Gdje ga pozovemo da vidimo šta se dešava. E, brat, ja sad video story, šta je bilo? Ma, brate, zalijepio se procesor za cooler i on to trgnuo, brate, i maler. Kako? Pukle iglice ostale u procesoru i rip. Kako ga trgnuo, brate? Pa ono, bilo zalijepio, otprije, ono, skorilo se od paste. Skorilo se od paste i on kad je podignuo, kad je teo da podigne... Da, više ne, maler i nesreća, nije on kriv toliko, već. Aj, jao, brat. Katastrofa. A čekaj, a šta si ti njega pozvao da ti čisti, ne kapiram? Pa da mi dubinski očisti PC, pošto mi počeo štopati, da podigne novi sistem, driver, ono, kompletno. Da. A koliko on to naplaćuje? Trebao je da dođe, uzme 20 eura, a u stvari ostavio 150 eura. Zašto je sjebo, a? Da. Ja, bože, gost. Znači, naruče isti procesor. Doće drugi majstor preko zdra. A gde ti nalaziš te majstore, majke ti? Gde nalaziš majstore za PC? Ha? A ne znam, ne bude taj ljep našao broj. Kako si našao broj? Šta si kucao, majke ti? Mene to jako interesuje, ali brate, ja ne znam kako da nađeš majstora za PC koji radi čišćenje PC-a, buraz. Pa ima ovdje, brato, onaj Olex stranica je tu, sad, brate, servis računa. Da, i nađeš majzdora za PC. Ali kako njemu to isplatio, majke ti, lik dođe s jebe, ostavi pare i ode. Ja mogu misli kako je njemu. Njemu je najgore, ja ću preko sradobiti ono montaž, procesor, stav procesor, to je to. Da, a on... Ali njemu je najgore. On, brat, pasovo jebi ga, puko 158 do... On sam tamo kune jebe i procesor imeni, Matija, svima. Buga. Ja, brate, pa kao je. Ja rekao, ti kupuješ nove komponente, nešto, brate, znaš ono. Ne, brate, to brate, evo sad učao sam svaki mjesec, ono, u pola datu komponente. Pa da. Dobar. Ovaj, ništa, ja rekao, ajde pozovem da provjerim, da vidim šta se dešava, kako, brate, i to. Ripa, brate, ništa, javi. Ništa, sad ležim i gledam uzi, nijem dobro. Da, ali vratit ćeš se ti sad, pa šta za sutra, preko sutra si već ti ono opet tu, a? Pa preko sutra, vjerovatno. Bomba. Naš sam neku dobru igricu, možemo igrati. Imam dve, ono što, one puzzle. Jel' tu? Te puzzle možemo igrati i ovo sad što sam našao. Maš kakva igrica? Može uvijek. Bombastično. Ništa, brate, eto, rekao da proverim to, brate. Ajla ima, jel' a, ti da sam.
Live vam ja evo već 3 sata. Eto me, hajde. Hajde, mada dobro je da nisi bio tu, evo 3 sata sam se jebavao na jednoj ti istoj, u jednoj ti istoj igrici i sve se vrti u krug. Znači, ono ti da igraš iz luda. Još 3 sata sam igrao danas. Još igraš, i opet nisam prešao sve. Evo, 4 sata, 4,3 sata sam igrao tu igricu, još nisam prešao. Još igrač? Ne, odustao sam, brate, evo sad krenuo Instagram story, da listam i vidim tvoj story, rekao je da pozovem da vidim šta se dešava. Šta se dešava, to su naši majstori. A, brate, da pak... zaradi, ja ne ostane ti 150 maraka i 150 maraka. Čuti, ovaj ti još ispo korektan, pa ti dao, znam da nije teo da ti da ostavi neke pare. Normalno da će joj dat, pa ne bi izašao ispuće nikad. Ali ja sam pa zavijezao bi ga za radijator ovdje. I zovu majku da ga otkupe za 150 eura. A čekaj, kako si ti to procenio da je šteta 150 eura? Pa našli najjeftiniji procesor, a da je novi, a rane, a da je isti kovaj, to je to. A koji ti procesor imaš da je 150 eura? Ryzen 5 2006. Ujabot. I radi ti GTA normala, a? Radio je, a sad počeo srat, zato sam ga izvalo. Aha, da. A sad, na primjer, neće nikako ova dva dana rad. Jebigo. A, dobro, brate, ajde. Sredit će se to, brate, lagano. Ništa. Ajde, brate, da ja nastavim stream, ti ono, jebiga, gledaj. Šta ajde, eto me. Ajde. A preko mobita. A, dobro, jebiga, neka. Ajde. Ajde, uživaj, čao. Eto. Čuli ste sve. Ja ne mogu da verujem, kaže, zavezao bi ga za radijator i zvao bi mu majku da ga otkupi za 150 evra. Ja. Kak je to car, ja ne vrlo.